pre, posle. Pre, posle. Pozdrav ekipa, evo hteo sam da snimim nešto, zadnju fotografiju što sam radio, pošto neki ljudi interesovali kako šta, mislim u suštini već sam snimao ovakve stvari, tako da evo samo ću vam pokazati PSD file, znam da većina ljudi uvek voli da pogleda tuđi PSD šta kako to neko radi, pa evo fotografija pre i posle, ovako izgleda posle, pa ćemo samo skoknuti do Capture One-a. Ovde sam radio RAW, znači ništa previše, evo sad ću da imamo gde je, evo ga, pre, posle, znači klasika, malo sam smanjio kontrast, malo brightness, highlight je spustio i podesio white balance, jel tako, to je to. Lice malo uradio samo da se izjednači koža blago i ovde sam još jedan layer uradio, lice malo sam popravio senke na licu, znači malo sam dao topline i to je to, i ovde sam malo zenice posvetlio, evo vidite, evo još jednom ću, znači pre, posle, i to je to otprilike, i eksportovao u Photoshop i onda sam u Photoshopu počeo da radim. Znači prvo healing, znači napravio sam jedan layer, to je skopirao background i radio healing. Ožiljak sam namerno ostavio, to sam rekao, znači pogotovo kad nekom radite fotografije za portfolio, takve stvari se ne uklanjaju, mogu samo kasnije dođem bar na malo da se ublaže, ali to se ostavlja, to se ne dira. Ovde sam da ima šta smo ovde radili, aha, tu sam malo menjao boju ovog džempera. Nemojte mi zameriti, pošto nisam se pripremao nešto za ovo, pa sad malo sam, da kažem, neuredno radio vam u Photoshopu, ali snaći ćemo se. Dakle, znači healing, ovde sam, kažem, rešio taj džemper da napravim color balance, stvari harmoniju, i dodge and burn. Imate sve o dodge and burnu kod mene na kanalu, imate i na internetu, to jest na YouTube imate toliko tutoriala, ljudi koji rade mnogo bolje dodge and burn nego ja, ali imate takođe i loših tutoriala, tako da budete oprezni sa tim. To je dodge and burn, a probat ćemo da imamo masku, samo sekund. Ovo je lighten, ovo je dark, znači nisam nešto mnogo radio, ali evo vidite, sasvim dovoljno da sklonimo neke stvari, da to izgleda onako lepo, a da ne izgleda fake. Bore sam ostavio, zato što se to ne uklanja, mogu sam možda malo da ih ublažim, ali onda bi ga previše podmladio, on je inače dečko mlad model, 18 godina, i htjeli smo eto malo da ima stari look, jeli. Sledeće šta sam radio, kontrast, jel tako, znači exposure, to sam isto već govorio šta ja koristim, kako koristim, imate u tutorialu zašto koristim, kako koristim, imate tutorial kod mene o muški portret. Curves, kriva, malo uvek fadeujem crnu, ne uvek, ali ja to volim. Da, to je ista kriva, samo što sam jednu stavio color mode, jednu stavio luminosity, tako da mogu da kontrolišem koliko da saturiše kožu, a koliko osvetljenje, to je onako dobra fora, znači mogu napraviti jednu krivu, jedan kontrast i da stavim u normal i onda će jednako. Nekad zna da bude presaturisano, pa onda baš zbog toga stavim
jedan color mod, drugi luminosity, jedan kontroliše osvetljenost, to je kontrast, ne utiče na boje, a drugi utiče na boje, drugi layer, jeli. Sledeće je fade. Obratite pažnju malo vamo na senke i to sam stavio samo malo da u stvari baci fokus na lice. Znači ako vidite masku, a nije primenjeno na lice, već samo na oko njega, znači tako više nekako dobijem fokus na lice. Sledeća stvar je desaturacija saturisanih delova kože. Obratite pažnju vamo, pogotovo senke, vidite ove delove ovde, sad kada uključam desaturaciju, blaže je. Na ovom layeru sam uradio saturaciju brade, pošto je bila manje saturisana nego ostatak lica. Sa hue saturation sam radio, takođe je ovde isto. Ovde sam malo naoštrio oči. Ajmo da vidimo to. Blago, to su samo malo ovako ivice, znači trepavice i malo oči, to je tek, ništa nije previše. Ovde sam malo posvetlio oči u ovoj grupi. Isto, curves ili ti krive i samo sam blago na middle tone išao i podigao gore, to je to, znači ništa specijalno, mislim, sve većina vas zna kako se to radi, tako da ne moram to objašnjavati, već samo evo pokazujem čisto PSD file da vidite šta i kako. Ovde sam radio malo taj color grading, u stvari pojačao boje. Znači, select color sam ima šta smo radili ovde, ovde sam malo uradio kontrast, to jest pojačao sam highlighte sa selective color. Gledajte sad, obratite pažnju kako dobijem kontrast, obratite pažnju na highlighte, sad ne znam koliko vidite, ali samo blago je su pojačani highlighti da ne bi bila previše flat fotografija i ide na celu fotografiju, sem što sam izbrisao sa nosa, zato što bi onda nos previše goreo. Generalno nos je uvijek malo isturen na svačijem licu i bliži je svetlo, uvijek bude malo više osvetljen, zato njega nisam dirao. Ovde sam uzeo blago, ovo je film stock loot, 5% sam ga stavio čisto malo da utoplim fotografiju, ne mnogo, mislim mogu sam da radim i sakrijem, ali mi je to bila najbrža opcija, znači nisam nešto previše ga stavio, tako da se ni ne vidi otprilike. Sledeća stavka je grain ili ti noise koji sam stavio na lice, to sam isto pričao u tutorijalu koji imate kod mene, kako se koristi, zašto, znači posle svakog dodge and burna na taj deo gde ste radili dodge and burn se stavlja grain ili ti noise, taj film noise, da bi izgledalo prirodnije, jer svaka korekcija u Photoshopu se primeti vidi, jel tako? Tako da bi se ublažilo to, stavlja se taj grain da bi ispalo prirodnije, tako da ja to uvijek radim i to je ono blago stavljeno na 20%, kažem ako hoćete znate kako, pogledajte tutorial pa ćete naučiti kako se radi. I ovde sam, pretpostavljam, radio malo da korekciju kože. Blago sam dodao cijan boju, to je smanjio sam crvenu i malo sam smanjio plavu u koži i to je to. Posle. Otprilike ovaj portret je onako sređen, ne nešto previše, mislim nije išao na high end, znači prosto dečko će ovo da koristi za svoj book, pa treba da liči na sebe, a ne na nešto što nije ono, tako da to je to. Ništa, ako imate neko pitanje, pitajte, kažem, ali
Sve što se tiče ove tu obrade, što ste vidjeli ove lere, sve imate u tutorijalu u muškom portretu, a i u ženskom, tako da pogledajte ako vas interesuje, ako vam se ne dopada i to je okej. Ćao, zdravo, vidimo se.